A kad je došla iz Kine, kad je donela srebro, eto, to je onda definitivno bilo da je ona zreli sportista koji ne odustaje i eto, to je bila prva olimpijada kada je stvarno donela i prvu medalju. Nisam gledala, recimo iz Pekinga nismo, to smo imali tamo samo rezultate da gledamo preko kompjutera, a meč iz Londona to nismo, ja sam u stvari sa malom bila u sobi, a suprug je navijao i tetka jedna, tamo se i slikala i to mi se stvarno je bilo jako svečano. To smo pratili, to je bilo stvarno onako pompezno, što bi rekli. To je iznenađenje bilo za sve. I onda je ona pitala da li da idem. Ne da li da ideš, ti moraš ići, dete. Jer to je, mislim, nešto što se ne doživljava ni svake godine, ni svake četvrte, sedme ili desete da će se ponoviti. Tako da to. I onda je tata rekao, sve sam mogao da očekujem, ali ovo nisam. Kako ona odluči, tako će biti. Kažem, zadovoljni smo do sad što je postigla. Ona je, kažem, uporna. Sve što uzme da odradi, odradi onako srcem i pošteno. Podavije noge ispred sebe dete i ona nju prepovije i to. Tako da ja se tu nisam mešala. Da, da. Sve se one plaše nje, mislim, ona kao da je, ne znam ni ja što ću kažem, obična žena kao i drugi, samo što treba ući u psihu ljudi. Opet je ona starija i duže vreme, što ja kažem, nije kao ono olimpijci jednu godinu samo da uzmu, pa zasvetle i ugase se. I onda njihov bio je uspeh tada, ona traje. 12 godina ona traje na tom tronu. I sad treba nju skinuti, to nije sve jedno.